Gradski većnici dali su saglasnost na prvi ovogodišnji rebalans budžeta grada Pirota. Pored prenetih sredstava iz 2021. godine, budžet grada sada ima i dodatnih 409 miliona dinara nenamenskih sredstava predviđenih za investicije. Rekordni budžet za grad Pirot, 2,5 milijarde i 627 miliona rebalans, od toga je namenski višak je 101 milion dinara, a prenete obaveze sa ugovorima iz prošle godine je 116 miliona dinara. Sve ostalo je nenamenski višak koji smo raspodelili, kao što ste videli, mahom za investicije. Sagledali smo korisnike i njihove zahteve, bukvalno sve, ali ono što je najveća vrednost ovog rebalansa je veliki deo novca za investicije. I vi ste čuli da je 20% od ukupnog budžeta namenjen investicijama, tačnije preko 500 miliona dinara ove godine. A pored toga, rekao sam, i sport i kultura i svi drugi korisnici. Svaka promjena i nestabilnost u svetu od povećanja cene struje i gasa, kaže Vasić, reflektuje se na budžet. 2,5 puta veće cene za električnu energiju za vrtić, to znači da će sutra biti za sve škole, to znači da će preko sutra biti za gradsku upravu. Evo da vam kažem jedan zanimljiv podatak. Mi smo u toku 2021. godine dali negde oko 77 miliona dinara za troškove električne energije, uključujući javnu rasvetu, ustanove kulture, dečiji vrtić, škole i gradsku upravu. Sa ovim povećanjem cene električne energije, pomnožite to puta 3, da nismo promenili javnu rasvetu, trebali bi da izdvojimo negde oko 200 miliona dinara za električnu energiju. A mi ćemo sa promenom javne rasvete, koja treba da štedi negde oko 70-75% utroška električne energije za javnu rasvetu, biti negde na nivou ili blago više sa izdvajanjem iz budžeta negde do možda 100 miliona dinara. Ponovo, dakle, uštedit ćemo čitav milion eura zbog toga što smo ušli u javno-privatno partnerstvo. Dodaje da se razmišlja o uvođenju još jednog energenta. Mi smo već ušli u proces javno-privatnog partnerstva i to radimo zajedno sa Kancelarijom za javno upravljanje, da pređemo sa gasa na biomasu. Imamo dobre iskustva u grejanju 4 škole sa biomasom, ali to neće moći fizički jednostavno da zaživi pre grejne sezone sledeći, tamo 2023. 2024. To je sezona za koju projektujemo da ćemo preći na biomasu, ali nam je vrlo kritična sezona, ona koja će sada se završi uspešno, ali koja će već u oktobru da krene, 2022. 2023. ako cene gasa ne budu stabilizovane. Tako da svako neko dešavanje u svetu, iako se nekom čini daleko, da je možda Rusija, Ukrajina ili ne znam dešavanje bilo gde u svetu u Kini, polako se prelije i na jedan mali Pirot, a mi nismo izolovana sredina. I svima u svetu, pa i nama, odgovara stabilna situacija. Većnici su dali saglasnost na odluke o dopuni izmeni plana detaljne regulacije Tigar Tires, planova generalne regulacije Temska, Pirot Zapad, logistički centar Pirot. Razmatrani su izveštaje o radu sa finansijskim izveštajima ustanova kulture i organizacije za prošlu godinu, program održavanja nekategorisanih puteva, operativni plan odbrane od poplava i izveštaj gradskog štaba za vanredne situacije. Grad Pirot u ovoj godini za program podrške sprovođenju poljoprivredne politike i podrške ruralnom razvoju iz budžeta izdvaja 56 miliona dinara. Najviše novca iz gradskog budžeta u iznosu od 51 milion dinara predviđen je za podsticajne mere ruralnog razvoja.